Reći reč. Duka su, sakav da pomožat, sakav da opvati što pogolem broj na stečajni rabotnici. Svega i nije stečajni rabotnici, ne možemo željoteke da barame, dok kada su možnosti. Ima onaj maksimum ke gledamo da izvlečemo od ministerstva i ke gledamo da što poviše stečajni rabotnici bide, znači, opvati. Tako što otvoreno je, znači, za razgovori, za dogovori, sve zavisi što od ministerstva za financije, kada je tijeke, kaže kako je i što i vidimo kako dalje. Ima li predvidena sredstva?